Slaviša Ivanović, kaskader. Rođen je 1980. godine. Kaskaderstvom se bavio od 1996. i učenik je čuvenog kaskadera Slavoljuba Plavšića Zvonceta. Nosilac je crnog pojasa u aikidu. Univerzalni je kaskader i obučen je za više kaskaderskih disciplina, upotrebu svih vrsta vatrenog oružja, borbu mačem, kopljem i topuzom, jahanje i padanje sa konja, vožnju i prevrtanje motora i automobila, padove na sve vrste podloga, a specijalno su mu kaskade sa eksplozijama, gorenja, skokovi. Rekord mu je skok sa visine od 60 metara. Ima najviša zvanja u profesiji i jedan je od najmlađih kaskadera učitelja u svetu. Na svetskom prvenstvu u Rusiji 2014. godine predvodio je naše kaskadere koji su postali prvaci sveta. Učestvovao je u snimanju više od 80 domaćih i stranih filmova i radio je sa najpoznatijim svetskim glumcima. Krenuo je još davne 96. godine. Počeo sam da vežbam aikido kod čuvenog kaskadera Željka Božića. Dostigao sam već neki određen nivo gde su me primetili on i naš veliki učitelj pokojni takođe Slavoljub Plavšić Zvonce. Ušao sam u svet kaskade i eto, trajem do dana današnjih. Vi ste univerzalni kaskader. Pa ovako, ako ste specijaliste recimo za viteško borenje, u tom viteškom borenju imate recimo po epohama 7-8 različitih stilova, vi radite samo to. Mnogo filmova se ne snima danas na tu tematiku, tako da vi čekate taj film. Ako ste univerzalni kaskader, znači da imate minimum pet i više, da kažem, specijalnosti disciplina, onda ste u ponudi za mnogo veći broj filmova, tipa skačete s velikih visina, prevrćete auto, precizna vožnja, borbe su osnova, pešačke borbe su osnova, to znači ima svaki kaskader, padaju na sve podloge, jašete konje, padate sa konja. Ja lično sam, da kažem, doktorirao rad sa eksplozijom, gorenje u eksploziji, u zatvorenom prostoru, malim, recimo, kabini automobila. Moj rekord je 60 metara, visinski skok na airbag. Borbe radimo jako realistično, istorijska borenja sva radimo, dokazali smo već u par filmova, znači rad sa mačem po svim epohama, od grčko-rimskog do mesopotamskog, divljačkog, keltskog, engleskog, sve vrste mačevanja, prevrtanja automobila, kamiona, padovi s motora. U svetskoj produkciji u kojim najznačajnijim filmovima ste vi učestvovali? Imali smo, recimo, November Man, 30 to Kill, radili smo planetarno popularni Game of Thrones, i to baš ovu petu sezonu koja je sada puštena. Igra prestola. Tako je, tako. Imali smo Lockout, za mene najlepši, jedan najlepši film je bio Iron Clad, gde smo briljirali radeći s mačevima, znači Kelti napadaju stari engleski dvorac. Jako ozbiljan film, bili smo ograničeni budžetu, imali smo 6 kaskadera. Recimo, ja sam tada režiser, mi sam izbrojao 62 moje pogibije, 70-ak otprilike. Dok su ostali isto gilni po 40-50 puta, menjali smo kostime, perike, šare na licu i samo smo ulazili u borbu, ginli i menjali se non stop. Također tu i mač osvete. Kažem, najviše volim da radim mačevačke filmove, nema ih mnogo danas, zato su jako traženi kaskaderi koji umeju da rade epohalne filmove. Peter Devereaux. You know who we used to call you? The November Man. Sa kojim glumačkim zvezdama svetskim ste radili? Pierce Brosnan, Gerald Butler, Kevin Costner, Guy Pearce, Rachel Weisz, Adrian Brody, Mark Ruffalo. Koja je razlika između kaskadera i dublera? Dubliranje postoje dve vrste. Jedno je body double, kada samo neko dublira telo i ne izvodi ništa opasno. To ne mora bude kaskader. Stunt double. I kaskader, to je u stvari jedan od najboljih kaskadera koga moramo da kažem da ukomponujemo da izgleda identično kao glumac, ne crte lica, čakovi požmane crte lica, širina ramena, težina, visina. Dubler mora da izučava glumca kako se kreće, kakvu gestikulaciju rukama ima, kakve pokrete ima, do onoga dok on uradi kaskada mu pada najlakše. Znači, stunt dubler. U stvari on preuzima i neke glumačke poslove. Tako je, mora da se ne bi primetilo da je to dubler. Znači, s ponosom kad kaže, ja ovu sam scenu radio na filmu, pa ne, to je glumac. S ponosom treba kažeš. A možeš ti da kažeš, jesi ti nekog dublirao? Jesam, dublirao sam
masu, dok sam bio, da kažem, vitki, dubirao sam Vojina Četkovića u pljački Trećeg Rajha, bokal u glavu sam dobijao, ispadao sam iz voza. Moje najponosnije dubliranje je dubliranje žena, Maju Novelić u seriji Ljubav u zaleđu u Hrvatskoj, gde sam nju dublirao, imao sam štikle na nogama, 7 stepenice, parne stepenice. Najteže upravo dubliranje. Ali tada si bio mršavio, tako? Ne, identično ovak, možda malkice, ne mnogo, pošto takva je fizionomija glumice. Najteže je dublirati, u stvari biti dubler kada si muškarac, dublirati žensko. Najzahtevnije, mi se obično šalimo na tu temu, vidi ga i tako dalje, ali najteže je biti dubler, biti ulozi žene. Jer znači ne možete budete mnogo spretni, ne možete da prikažete neke, morate budete da kažem ženstveni prosto. Make you a soul! Kako se naši kaskaderi kotiraju u svetu? Pa, jako visoko. Za 2014. godinu smo zvanični prvaci sveta. Svake druge godine se u Rusiji održava svetsko prvenstvo kaskadera Prometeus, a također svake druge i festival. Bili smo najbolji u svim disciplinama, znači to je kao kaskaderska olimpijada. Do prošle godine smo osvajali, da kažem, u nominacijama. Radili smo, najviše smo se fokusirali na rad sa eksplozijom i gorenje. Osvajali smo znači po nominacijama najbolje gorenje, grupno gorenje, grupna kaskada. Prošle godine smo, eto, poslužila se malo i sreća, jer u svemu tome morate da imate tačnu preciznost izvođenja. Recimo, prevrtali smo auto na krov i pre nego što dođem u Rusiju, pošaljem scenariju. Idem autom na rampu, prevrćem ga jedan puta, pada na bok i staje na točkove. Ako bilo kako drugačije auto padne, ta se kaskada ne važi. Također, ako se i ole malo povredite, ta kaskada je nevažeća i recimo svi ostali timovi su imali neke pehove, ugasi mu se auto, eksplozija krene ranije, prevrne se više puta, recimo izgleda 5 puta atraktivnije nego što je on napisao, ali žiri koji se činjavaju ljudi, predstavnici Hollywooda, Stan Tavarc, kaskaderske akademije iz Hollywooda, također neki ruski kaskaderi, iz Hong Konga, iz Indije, oni svi glasaju i imate ljude koji po svake izvođene kaskade dođu jako vas grubo i pretresu da vas nešto ne boli. Znači, da biste vi osvojili, recimo, prvo mesto, bez obzira koliko ste vi uspešno izveli određenu kaskadu, vi morate da budete nepovređeni, u stvari. Upravo, da bi se ona važila. To je, u stvari, uslov dobre izvedene kaskade, zato ispravamo kaskadere i učimo ih tome. Druga kaskada je bila skok sa 40 pa 60 metara, gde sam kao najteži takmičar skočio. Imali smo grupnu kaskadu gde sedimo u kombiju, gde vozač vozi kombi, imali smo tu obreže naše države, digli smo se u vazduh, eksplodirao je ceo kombi, publika je čekala dalje šta se dešava, izašli smo sve trojice iznutra, goreće buktinje, trčali u krug, došli na poziciju za gašenje, uspješno izvedena bez opekotina, bez bilo kakvog nus pojave. Da li postoje škole kaskade u smislu da postoji, na primjer, ruska škola, hollywoodska, srpska? Naravno. Koja je najbolja, koja se najbolje kotira i u čemu se one razlikuju? Ovako, američka škola kaskade je, kažem, uspešna, kod njih je najveća industrija, ali jako drže do bezbednosti, što je naravno i uslov dobre kaskade, dok recimo ruska škola je tvrda škola, rade do krajnjih granica, ja kažem najluđa, ne u pogrešnom smislu, nego što rade jako iznad granica samog rizika, prelaze rizik, dešavaju im se i povrede. Upravo zato na svetskom prvenstvu taj health and safety advisor jako bitna stvar, jer su do pre 5 godina Rusi bili neprikosnovani, on dođe čovjek, ide auto 50 na sat ka njemu, on trči, skoči nogama, proleti kroz šofer šajbu, usput polomi ruku, ali izdrži, mahne rukom, sve odlično i voze ga, poslom čovjek s gipsom, osvojili prvo mesto, a što je povređeno, nema veze. Jako su veliki majstori. Ja volim da kažem, smo i mešavina, naravno, i mi imamo svoje. Zapada i istoka. Pa jeste, ali imamo i naš pečat, naš proslavljeni pokojni učitelj Slavoljub Plavšić Zvonce. Ima jednu lepu izreku koju se mi držimo, kad se dva koraka od smrti, ti jer zakorači tri i na svome se, što hoće reći, preskoči smrt. Ali opet je rekao drugu, film niti bilo šta nije zavrednio, ni mali nokat da polomiš zbog njega, tako kada pomešate to, u stvari dobijete američko-rusku školu. Assassin I've ever trained.
koja je bila najteža kaskada koju ste vi izveli do sada? Najrizičnija po vaš život? Najrizičnija po moj život je bila pre 5 godina u Moskvi se održavalo svjetsko prvenstvo. Vozio sam automobil Ladu bez krova. Sedeo sam na jednoj ploči koju sam ja osmislio prvi puta, testirao. Mislim, testirao sam je s manjim eksplozijama. Stavio sam je ispod sebe, ispod je... Ja sam tražio recimo 3 kile, da kažem, eksplozivnog punjenja. Moji kolege iz ekipe me nisu baš slušali kad sam objašnjavao. To kad smo predočili na zajedničkom sastanku svih ekipa, svi su skočili, Rusi su rekli ti bit krasan, bit ćeš crven. Mi su rekli poginut ćeš, sam rekao ne, ali slušajte. Onda sam rekao dobro, hoću da radimo da to bude minimum kilo. Što je i dalje jako mnogo, obično se radi sa 200 grama bilo čega ili 100 grama. Pristali su na kilo, potpisao sam papir da to naravno radim na svoju odgovornost. Taj dan su spremili sve moguće, doveli su čak i kamion sa operacionom salom na snimanje. Ja sam vozio Ladu, digao sam se u vazduh, eksplozija me je digla, leteo sam nekih 3 do 4 metra, su mi noge bile u visini. Pao sam jako prljavo, što sam već bio specijalizovao za tada. Pao sam, kada sam polomio vrat, pao sam dole, brojao sam do 3, digao sam se, naravno naša obeležija 3 prsta i krenuo sam da gorim, da trčim. Završio sam umjesto jednog 4 kruga goreći, stao sam, oni su me, međutim, ovi iz Holivuda su odmah potrži da me što grublje pretresu da vide da li mi se nešto desilo, jer je tako izgledalo kao sam bilo je, inače, dobio sam jedan ozbiljan udarac, kroz nogavicu mi je prošla eksplozija, malo neverovatno, i dobio sam udarac u predelu čela, valjda kako je izašlo tu negde. To staje 3 sekunde dok sam malo došao o sebi, ošamutilo me više, digao sam se, kažem, završeno je sve. Osvojili smo tada, eto, prvo mjesto za najekstremniju kaskadu i rad sa eksplozijom. I dobio sam tada i specijalnu medalju kao najmlađi stunt koordinator. E što znači, šta je to stunt koordinator? Stunt koordinator je čovjek koji režira kaskadu, koji brine o svemu, najveći rang kaskaderstva u Srbiji i u svetu. Znači, on je iznad majstora kaskade, iznad šefa kaskade, on ih postavlja, zamišlja. On je ujedno i majstor kaskade. Moje zvanje je trenutno sada stand koordinator and stand master. Najmlađi sam kaskader, učitelj na svetu trenutno. To sam već postao tada, 2009. godine, sam već postao kaskader majstor, master. Tako da je ta medalja eto i za jedno od najdražih kaskada koje sam uradio. Evo ovdje je još jedan trofej. Jedan od mnogih, imam do sada 4 Prometeja, ali ovaj mi je najdraži, on desio se u Sevastopolju. Tu smo osvojili oficijalno prvo mjesto u svim kaskadama, znači to je kao na olimpijadi kada osvojite sva zlatna mjesta. Koliko ste puta bili povređeni? Koliko ste puta nešto polomili, nogu, ruku? Da vam kažem, hvala Bogu, ništa ozbiljno do sada. Što tiče filma i kaskade, više nastradam privatno. Vozim bicikl po Košutnjaku, malo ekstremno zakucam se u drvo. Opet nisu nikakvi lomovi, ali... Slaviše, jedna od vaših specijalnosti su i tuče na filmu. Kako se one izvede da nama gledaocima izgledaju zaista verno, a ljudima koji ih izvode, dakle vama kaskaderima, se ništa ne desi? Pa, prosto je samo reći akcija! Ovi momci su članovi Srpske kaskaderske akademije. Dobro, možda ga pustiš sad. Niko nije povređen. Koliko se ti godina baviš kaskaderstvom? Nisu godine u pitanju, mjeseci su u pitanju. Mjeseci, ti si znači ono... Učenik. Ja sam učenik. Kaskader pripravnik. Student. Da. Sad će godinu dana. Godinu dana? Da. Pa kako ide? Pa ide odlično. Tu je stand koordinator. Koje su tvoje specijalnosti? Ti specijalizuješ za nešto ili... Pa ja se učim da budem univerzalni kaskader. A šta ti sada najbolje ide? Kao i većina članova SKAT ima. Pa pešačka kaskada, najosnovnije ono, toga se kreće, to se prosala. Šta je to pešačka kaskada, to je... Pa to su ono, udarci, reakcije na udarce, padovi i tako to. Tuče. Tuče, da. Borbe, da. Inače, da napomenem da su svi članovi SKAT tima morali da budu u samom konkursu majstori bilo, bar jedne ili bilo koje borilačke veštine.
ako ne postoji majstorsko zvanje tipa za boks ili kickboks, moraju da imaju minimum 30 borbi i onda da su osvojili neke medalje na balkanskim, evropskim šampionatu ili državnom šampionatu. Evo, sad videli smo ovde jednu tuču u kojoj niko nije povređen. Slaviša, da li se dešavalo kada se snima neki film, da naravno vi ne želite svog kolegu da udarite, ali prosto se ruka omakne i da bude nekih povreda? Pa ne, dešava se, više se omakne glumcu ruka, recimo. Pa on vas udari, tako? Jako mu se to često omakne i dešavaju se ti momente. Meni su polomili nos na filmu Šišanje. Malo glumac, ne bih da ga imenio, nije mogao, ovako ne znam šta mu se desilo, uglavnom nos mi malo tada kriv, ali obično vas pitaju, pa jesi mu vratio? Ne može, naravno, zato je kaskader, zato nije drugi glumac, zato nije statista, stand-in ili bilo šta drugo. Najviše nam se to dešava, nas glumac opali mačem po prstu, kundakom u stomak malo jače, jer on čovjek, on je kaskader, snaći će se on, jer njemu je bitno da on svoju glumu drži u savršenstvu, da ne izmiče, da ne odstupa od svog lika i eto, dešavaju se između nas. Nikad se nije desilo. Desi se recimo da otpadne deo kostima, patika poleti pa te pogodi u glavu ili... Otkači se sekira, ta lažna... Se to vama desilo da se otkačila sekira? Nije, dešavalo se na filmu, ali uglavnom i statistima se dešava zašto oni divljaju previše i ne znaju da kontrolišu određene svoje pokrete kako treba i onda dolazi do povreda zbog njih uglavnom. Mi se plašimo, ali tek posle, kada uradimo kaskadu i vidimo onda, naravno pre toga smo pripremili, znamo sve što može da se desi, ali opet kada uradite kaskadu, tek tada vidite što je možda još nešto moglo da se desi i onda vas tad bude strah. Pre toga strahu nema mesta jer onda ste dekoncentrisani, niste samouvereni i dolazi do povrede. Sada ćemo predstaviti jednu šlampavu, pijanu tuču mi je zovemo. Akcija! Ovo bre, slepac. Mala demonstracija, ništa specijalno, ali eto. To je bila šlampava tuča, a sad tuča profesionalaca. Na stomak. Ne radite ovo kod kuće. Da, ali moramo da demonstriramo deo vaše profesije, jel tako? To su osnove kaskade, da kažem prvi stepen kaskaderstva. Masu puta se recimo dešava da na nekim filmovima nemate žive eksplozije, znači fizičke eksplozije, nego to oni posle docrtavaju i tako dalje, reakcija mora biti na nivou kao da je prava. U tim slučajima im ja dajem daljinsku kontrolu, znači dogovorim se sa čovjekom koji snima, kamermanom i ljudima iz VFX-a, gde će se desiti eksplozija. To recimo prilike izgledalo ovako. Akcija! Hop! Hop! Dva trenutka su obeležila moju profesionalnu karijeru. Prvi put je kad je pokojni Željko Božić nastradao sa Brankovog mosta. To nas je onako obeležilo za ceo život. Prekinuo se mlad život radeći kaskadu, direktno u kaskadi. Drugi je Slavoljub Plavši Zvonce, moj veliki učitelj i čovjek s koga sam bio do samog kraja, je preminuo prirodnom smrću. U tom trenutku sam se nekako osjetio kao da sam izgubio možda rođene roditelje. Jer on je bio neko kada radim kaskadu, ja ga pogledam, on je već pred kraj svog života meni prepustio vođenje SKA tima i svega što tiče naše ekipe. Nekako sam uvijek gledao sa strane da mi samo klimne glavom da mi potvrdi da je to dobro. U tom momentu sam izgubio nekog ko mi je bio, eto da ga pitam, da se konsultujem, samo da čujem nešto, jer čovjek posle preko 500 snimljenih projekata u životu koliko on imao, može i da spava i da zna šta će da se izvede i kako će da izgleda.
Prvi i osnovni princip je bezbednost iznad svega. Pred samu kaskadu, kada radimo pripremu, rizik dovodimo do takvog minimuma da je on maksimum 5%. Znači, ne sme da pređe 5%, što je dalje jako mnogo, ali u svetu pratimo svetske trendove gde, recimo, oni idu do 20% maksimalnog rizika. Mi se držimo tih 5%, ali opet idemo jako usko i blisko, u samom izvođenju, videli ste, u borbama, idemo jako blizu lica, kamere, kažu, rizikuješ mnogo, ne, uvežban si mnogo. Koliko može da se zaradi na jednu filmu, ako to nije neka poslovna tajna? Za jedan solidan domaći film možete da zaradite, recimo, za mesec dana otprilike nekih 7 do 8 prosečnih plata u Srbiji. A u nekim hollywoodskim produkcijama? Za mesec dana rada možete da zaradite, da kažem, do 20, bez nekih velikih. Kad se, recimo, pravitanje automobila je nekih između 3 i 6 hiljada evra. Pravitanje automobila, ponovite ga 3 puta. Naravno, ograničeno je kaskada, auto kaskada se ponavlja maksimum 2 puta u toku dana isti čovek. Tako da... Zašto? Pa, znate šta je, iako uradite savršeno i naravno ne povredite se, vaši organi se ispomeraju sa svojih prirodnih ležišta, istumbaju se, izmučkaju se, da kažem, i treći put već možda bilo i fatalno. I na kraju da vas pitam, koji je vaš kaskaderski moto? Pa ima ih, eto da kažem, više. Imamo jednu našu krilaticu, kažem, pomenuo sam je na početku, kad si 2 koraka od smrti, ti zakorači 3. Sad ne znači da ste mnogo luđi, nego prosto znači da preskočite opasnost i smrt. Takođe, preuzeli smo eto čuvene 3 ruske krilatice koje s ponosom koristimo. Rizik ima ga, opasnost, to je naša profesija, kaskada, to je život. Slaviša Ivanović, kaskader.